Ali uzmi sebi ovaj S350, nema onaj Maverick, Maverick je za kurac. Ili koji god hoćeš. Volite. Hoćemo na neki radio? Ajde, ajde. Ajde, ko ćeš? Aj sve jedno, uđi 59, ajde. Aj. Mi si rekao 69, pa te razumem, gdje je baš 59, brate dragi. Pa da ne budeš 69. Aj, ganji. Mogu da ga lokam, možda. Hoćeš sa lokom ili bez loka da te ganjam? Bez loka, bez loka. E, naš sam ti. Pas drvo. Znaš da je tog bucka možda protereš? Ja znaš da je tog bucka možda protereš ispod ove šarene? Znači kroz ovaj najduži tunel. Džiro ga ja jedno, dva, tri puta. Bum. Ajde, probam još jednom pa ću da povutim ono što sam rekao, šta ću? To je tu na krana. Ne vidim što je dvomotorac brži. Bum. Za malo. U taj ti je bio za malo. Izvolite, sedi. Jebe me ti sam. Sedi, sedi. Nije ovo za mene. Što? Auto tek nije za mene, ja sam se vozim helikopter. E, ovdje ginemo. Ne može, ne može, ne može, ne može ovdje! Ne. Šta je s tobom? Buras, ti si za mafiju dušu dao. Da bežiš helikopterom. Ne može! Ja fiksa samo. Bio sam prenizak. Možem samo fiksa ga. Samo moraš preći na... Aha, fiksa ga samo ćemo ostati. Gdje si to? Dole da ga zalačim, dole da ga ne zalačim. Imaš na primjer u ovom tunelu problem, možeš da siđeš do pola tunela, posle toga ne možeš da prođeš i dalje. Ovo je ovdje. Ovo je ispred nas. Ovdje ne garantujem, neće izginem, ali je problem. Nemoj da... Ne možeš. Okej. Druže, ti ako ga vratiš odavde...
ja ništa. Ja ništa. Ja ništa. Ako odiš u Rickards, majke ti. Rukama. Treba će da se fiksa opet, ali da te ne drkam, imamo gore da ga zamenimo. Pusti ga, brate, pa prije ću ga ja fiksat dok ga ti nego ćeš ga ti zameniš. Ajde, ajde. Je, daj, si kad u životu sletu bez motora? A da preživiš? Kako je zvan autorotacija? Molim? Jesi ikad sletao helikopterom bez motora da preživiš, tako zvana autorotacija? Kako se gasi ovo čudo? Mogu da ugasim na Ipsilon. To mi kaže. Jel hoće? Nije na Ipsilon, neće. Onda M pritisni pa imaš kao ovo engine, zeleno. E, bravo, mayday, mayday, mayday. Što se... Pa pali se konstantno. A nije fora. Jebik. Kako što ste da ga spustiš da ti ugaše? Da, da, da. Ugasiš motor i spustiš ga na autorotaciju. Kako ga tako spustiš? A lepo, to ti u stanosti tako. To se zove autorotacija. Tebi protok vazduha prilikom snižavanja pod određenim uglom, tebi je list ostane da se okreću vrlo lagano. Zbog samo vektora, tako. I onda ima minimalni potisak i držiš ga tako, proračunaš mjesto sletanje pre samog dodira mu, nabiješ gaz da on lopatice okrene i on prizemlje normalno. Samo što se ovdje jebeno pali motor iz nekog razloga, ne znam zašto. Jesi ti pilot, brate? Jes. Majke ti? Majke mi. Stvarno pilot? Stvarno pilot. Jesi vozio ovo? Nisam vozio, leta sam. Letim avione, ne letim helikoptere. Avionom? Da, da. Leti malo, leti malo avijacijom, završeno pilotsku akademiju, radim pri Qatar Airwaysu u Beogradu. Jesi leteo ovako sa tom motorizacijom da se spušta? Imaš, jesam, imaš kod mene na Instagramu pa nađi. A posle bani na disku pa ću ti pustim otkaz motora uživo. 60.000 evra obuka? Jep. Obuka 60.000 evra? Da, za komercijalni avion veliki. Ti njima da platiš ili oni tebi? Ti njima. Ja njima da platim, druže, 60.000 evra duđe ja u avion. Dećeš, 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 dećeš! Jebeš mi majko ako si normalan. Jebeš mi mater ako si normalan. Hoćemo izginuti, jebeš mi majko. Nećeš. To ćeš ti malo tamo da vrištiš, ali nećemo pokinemo bez prije. Evo kao da je invalid, eto, sad nas ti pričaš. Šta sam možda ti kažem? Ne može, ne može, ne može ovdje da izađe. Ne može. Majku ti jebe. E da, sad ću da te, znači sad će ga popraviš i ostaćeš gore da ti pokažem nešto. Ako zaginem, revive mi jebi ga. Opa. Znači ovdje ne mogu, kad su dvojice u helikopteru, pretežak je neće, ali uzmi i stani, evo ovdje. Ovdje, samo ga popravi i tu stoji, ne mrdaj. I gledaj k' ovoj rupi desno. Hoćeš dan, da ti bude lakše? Ne, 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 nema potrebu. Bre, fleška. Ne bi ga pumpa, ova pumpa. Svjetiljka morala da ode. E sad, da li ćemo da ga ubodemo iz prve pitanja? Hoćemo. Seri, buraz, gdje si ti zašao, ej? I još možda leti, nije pokvaren, by the way. Možda probaš? Hoću, ovo mora probati. Gine ko bela vala. Nema brzine, pošće na leđe. Ha ha ha.
U, dobro, izvuko ga, nije zaginuo i to je napredak.